Momo Kapor, pantalone. U moje vreme, 14-godišnjaci su imali samo dva para pantalona. Jedne kratke, za leto, i jedne koje su se zvale pumparice, za zimu. Pumparice su se uvlačile u bele vunene čarape i izgledale su vrlo smešno. Kako da odem u njima na doček nove godine 1951. Ni kratke pantalone nisu dolazile u obzir, najpre zbog hladnoće, a onda zbog kolena. Imao sam naime par neverovatno izubijanih, kvrgavih i pomalo rahitičnih kolena. Kako ću sa takvim kolenima na doček? 1950. godine u modi su bile pantalone zvane frulice. Bile su to veoma uzane pantalone, širina 16, manžetne visoke 8 cm, 16, 18, 20. 20 su bile najšire. Pristao bih i na najšire da je neko želeo da uloži pare u moje duge, elegantne pantalone. Ali 14-godišnjaci rastu kao iz vode i svi štede na njihovoj eleganciji. Važno je da su čisti i da im nije hladno. Važno je da su obuveni, a što su im cipele za dva broja veće, to uopšte nije važno. Tako nisam otišao na svečani doček nove 1951. godine u školu okićenu lancima obojenog krep papira. Odlučio sam tog popodneva uoči nove godine da se proslavim jednog dana i tako vratim svetu milo za drago za one pantalone koje nisam imao. Odlučio sam da otkrijem, na primer, radio, ali radio je već bio otkriven. Pošto nisam mogao da otkrijem radio koji je već bio otkriven, sklopio sam i rastavio po ko zna koji put svoj detektor. Detektor je u stvari obična kartonska kutija od cipela u kojoj se nalazi mali kondenzator i kristalna kućica. Detektor se sluša kroz slušalice na ušima. U to vreme živela je ispod našeg stana jedna devojka. Zvala se Jelena. Ni ona nije otišla na doček nove 1951. godine u svoju školu, jer su 15-godišnjakinje, devojke, u to vreme imale samo po dve suknje, jednu letnju i jednu zimsku. Tako sam uzeo u ruke svoju jedinu dragocenost. Detektor u kutiji od cipela i, produžujući stalno žicu od antene sa krova, sišao u prizemlje da čekam novu 1951. godinu. Dobro je kada čovek vuče za sobom neku žicu dok silazi u prizemlje. Nikad se ne može izgubiti u životu. Njegovo srce vezano je za antenu na krovu. Pre toga, naravno, sasuo sam na sebe pola bočice mirisa, a kosu namazao zeleno-masnim orahovim uljem. Bio sam veoma lep 14-godišnjak kestenjaste kose, ali sa kutijom od cipela u naručju i žicom za petama kada sam pokucao na Jelenina vrata. Jelena je bila veoma lepa, samo malo od plača podbula devojčica kada mi je kazala: "Izvolite, uđite." Ona i njena baka Sofija imale su samo kujnu u prizemlju. U kujni se nalazio sto pokriven mušemom na cvetiće, škripavi kauč i impozantni kredenac svetlo-plave boje. Postavio sam svoj detektor na sred stola i počeo da baratam oko kristalne kućice. Uskoro sam u ušima začuo veoma udaljenog Harija Jamesa, koji je svirao kompoziciju Ciganin trubač. Dali smo slušalice najpre Jeleninoj baki, kao najstarijoj, ali ona nije ništa čula. Samo je pokvarila frizuru. Jelena je čula Harija Jamesa. Jelenina baka je pravila odličnu višnjevaču. Ona je u julu kupila 5 kila višenja i stavila ih u staklenu teglu. Onda je u tu teglu nasula 5 kila šećera, pa je čitavu stvar povezala pergamentom i crvenom gumicom. Onda je tu teglu stavila u prozor. Višnje su dugo stajale na suncu. Sazrevale su u toku celog avgusta, septembra, oktobra, novembra i decembra. Ukus tih višenja koje su sazrevale na prozoru na suncu upilo se zbog toga nešto od našeg pogleda na čubursko dvorište, nešto od komšijskih svađa, poljubaca, a bilo je u njima kiša što padaju na cersku i ciganske muzike bilo je u toj tegli, one muzike iz dvorišta Orlovića Pavla. Tačno u 8 sati Jelenina baka je otvorila teglu sa višnjama i višnjevačom i pitala nas hoćemo li višnjevaču ili višnje. Ja sam kazao da želim višnje.
Višnjevača me nekako nije privlačila. Bio sam trezven radioamater iz Kluba narodne tehnike Nikola Tesla u Katanićevoj ulici i hteo sam da otkrivam nove radioaparate sa 11 cevi. Zato sam samo jeo višnje. Koštice sam ležerno pljuckao u pepeo. Sada se u slušalicama čulo Wonderful, Đorđa Geršvina. Zamolio sam Jelenu iz prizemlja za igru. Baka je kunjala, naslanjajući glavu na kredenac. Bio sam superioran muškarac sa prvog sprata koji igra sa devojčicom iz prizemlja. Bio sam iskusan muškarac dok sam prstima lagano opipavao kosu ili Jelenin grudnjak. Nije ga nosila, a i šta će joj kada uopšte nije imala grudi? U to vreme, 1950. još nije bilo guma za žvakanje, pa sam zato žvakao one višnje iz tegle. Pojeo sam tako igrajući najmanje pola kile višanja iz bakinje tegle. A onda sam se iznenada setio da Jelena u stvari uopšte ne čuje muziku dok igra sa mnom, jer su slušalice bile stalno na mojim ušima. Eto, to je bila žena. I sada najviše cenim takve žene. One koje su u stanju da zbog vas igraju sporo ili brzo, da izvode različite figure, a da vam nikada ne kažu, daj malo slušalice da i ja slušam. Dok su sa vama, one čuju i bez slušalica najdivniju muziku. Posle jedno sat i po dao sam Jeleni slušalice da i ona malo sluša Radio Beograd, koji je puštao novogodišnju muziku, ali nekako mi se više nije igralo. Kako da igram kada ne čujem muziku? Seli smo na onaj kauč pokraj bake koja je već spavala sa glavom na kredencu. Izgleda da su me one višnje iz tegle uhvatile. Izgleda da sam se napio prvi put u životu, i to od višanja. Te višnje su mi, izgleda, došle glave. Zaspali smo oko pola 11, tako da nismo ni dočekali novu 1951. godinu koja se tiho došunjala do čubure. A toliko smo je čekali. Čudno. Ne sećam se uopšte te 1951. Sećam se samo jednog dvorišta sa česmom na sredini i golubarnikom na dnu. Sećam se dveju mladih senki u tamnom prozorskom staklu kako u potpunoj tišini igraju priljubljeni jedna uz drugu pored usnule bake sa glavom na kredencu, na čuburi, u Beogradu, u Srbiji, u Jugoslaviji, na Balkanu, u Evropi. Na planeti koja se zove Zemlja, u sunčevoj galaksiji, u svemiru, kroz koji plovi ta planeta, hladeći se.